$3 ziliona. Zilion dolara. Voltare, rasprodaja služi da se oslobodiš nepotrebnih stvari. 10 ziliona. Voltare, niko normalan neće da plati tolike pare za... Kupljeno! Šta? Ne! Stani! Ne! Ej, predomislio sam se! Vrati mi to vamo! Ej! Savez supervoća, Voltar, Doktor Žabac, viđa napad, Pucagedon. Savez supervoća, Voltar robanja! Voltare, šta to radiš? Slugoboti i ja smo upravo postavili pravu na vrata kupatila. Da bi se povećala zla produktivnost Saveza superzloća, svi će u buduće morati mene da pitaju za dozvolu da upotrebe kupatilo, jer samo ja znam šifru. Stigao sam! Riđa napasti, podnesi izveštaj. Razumem, gospodine. Opasna misija do hemijskog čišćenja uspešno izvršena, gospodine. Oprana je Kucagedonova grickalica. I ludačka košulja doktora Žabca. I jedan par snajli bokserica za mene. I Voltarova pidžama sa ponijima. Riđi, to nije moja pidžama sa mislim, to nije moja jako zla pidžama. To više liči na oklop moćnog zlobanje. Izvini, Voltare, mora da su ih greškom zamenili fini ljudi u hemijskom. Pa dok jednom ne smrkne, drugom ne svane. Voltare, tim oklopom možemo da osvojimo grad. Možda čak i svet. Znam tačno šta misliš, Žabac. Šta misliš, da li je Zlobanja primetio grešku? Ma, Zlobanja sigurno ima milion istih takvih oklopa. Bedni zlobandosi! Kako ste mogli da dozvolite da se ovo desi? Ja već imam takvu pidžamu sa ponijima, jako zlu pidžamu. Ova greška će vas skupo koštati, zlobandosi, a vi dobro znate šta to znači. Bez šlaga, ova greška će te skupo koštati. Vod je opet mokar, ova greška će te još više koštati. Niste vratili DVD na vreme? Ova greška će te skupo koštati. Koštati! Malo levo, molim te. Čekaj, samo da povratim svoje telo. Kako ću samo da vas kaznim? Nećete ni znati šta vam se desilo! Da se nisi usudio. Izdajnici! Glupa šifrirana vrata! Moram da piškim! Glupi moćni džinovski prsti! Glupa dupla čaša soka! Samo mi reci šifru i ja ću da je ukucam! Tebi da kažem moju tajnu šifru nikada! Možda ako... O, nisi, valjda! Ja sam Malkice. Upozorenje, integritet oklopa narušen. Jao, izgubio sam kontrolu. Jao, šta da radim?
Voltari, njegova slaba bešika, već je upropastio najmoćnije zlo oružje na svetu. Njegova soba ide meni. Kucagedon je u pravu. Voltar jedini zna sigurnosnu šifru za pristup kupatilu. Bez njega možda nikada više nećemo piškiti. Potreba nam je stručnjak za mehanizam zlobanjenog oklopa i to pohitno. Odmah! Ali gde da nađemo nekog takvog? Zlobanja! Ej ti, mršavi košati, da nisi negde video moje telo? Voltar je kriv za sve. Kod njega je. I gde vam je taj Boltar? Trenutno nije tu. Nekontrolisano uništava grad. Uništava, a? Vas trojica ćete mi pomoći da ga pronađem. Da li sam bio jasan? Spremite se, bedni privremeni pomoćnici. Moramo da zaustavimo taj odbegli oklop. Aj, da nađemo šifru za pristup kupatilu. O, nije loše telo. Tako. Ja moram da idem u vence. Moram da izdržim, ali kako? Ma daj! Pa ko još zaliva beton? Mislim, ozbiljno! Ne mrdaj, moj defektni dvojniče! Saveznici, došli ste da me spasite! U stvari, mi bismo samo šifru za kupatilo. Najedi se plazme! Mislim, stvarno! Zar moje telo i to može? Pa i nije tako loše, a? Ovo će biti teže nego što sam mislio. Ti pseto, bljuni vatru na njega da ga zaustaviš. Odmah! Zar Kucagedon i to može? Ej, ti mršavi! Gađe ga tačno u lobanju! Sa zadovoljstvom. Ma zašto ja brinem? Pa žabac uvek Masi. A sad ti, Snagatoru, baci me na njega! Razumem, privremeni šefe. Tako, skoro sam pakao nov. Doduše, malo vlažni nego ranije. Uostalom, nije ni bitno. Nema veze. Moćni zlobanja vam se zahvaljuje. Privremeni pomoćnici, vaša pomoć je bila zadovoljavajuća. Nemojte. A ti, mali pacove, jesi li ti uopšte svestan šta si uradio? Pa to je bilo fenomenalno! Sam
si razrušio skoro pola grada, prilično zlobno, ako mene pitaš. Ste čuli ovo? Zlobanja kaže da sam zao. Javi mi se, mali, kad poraseš. Mogao bi jednog dana da mi budeš pomoćnik. Ja da ti porastem, pomoćnik, ja, zar ja? Vodi me sa sobom, Zlobanja. Ti si bolji vođa od Voltera. Ne idi, molim te. Vrati se. Baš mi je drago da smo svi ponovo na okupu i da imamo šifru za kupatilo. Ja moram prvi. Ali već si obavio svoje. Pa šta? Opet me je poteralo. Ja čekam ceo dan.